Trenutno se nalazimo u novom vozu, svi ste vjerojatno već čuli vesti. Zove se Soko, idemo 200 na sat. Znači, bio sam u Parizu, bio sam u Londonu, ubedljivo najbolje. Znači, parking je bio hella sketchy. Ja i Jeca nismo bili na novoj železničkoj uopšte, tako da idemo sada snimimo reakciju. Ja nikad nisam išla vozom tako daleko. Samo do Subotice, da. Ja sam išao ceo sudiranje, skoro svaki vikend za ženik. Vozom 2,5 sata se skrivio. Mrzao sam vozove. Tako da nadam se će ove voleti. Wow, gledaš kako je čudno, bre. I šta sada? Oh my god, koliko na ljudi... dva sprata je. Ali koliko ljudi čeka da kupi kartu samo? Ima meni unutra. Da, da. Šesti hran za pola sata vožnje. Dobre. Ovo je najbolji red. Gore, užas, što ko ima red. Oh my. Nemoj da možeš svima staviš imena i datum rođenja. Ne radi online kupovanje. Da se švercamo, da se švercamo. Užas, imamo još jedan minut. Imamo još dvoje, troje ljudi ispred nas. Evo ga, stavit ću pred vrata. Oh my god, oh my god. Brže ljudi, klikći. Sljedeći, da, a sljedeći tek u 6. Stićemo. Nervozno sam, ja sam nervozno. Ne razumijem kako je pun bus kad je prazan. Zakasnili smo, goleco. A dobro je bilo rasprodato. Da, rekao je, nije rekao rasprodato, rekao je rezervisan je ceo voz. Evo nas, 5:30, idemo na stanicu. Samo smo čekali ovaj trenutak da možemo sednemo u voz. Baš sam hajpovana. Nadam se, neće biti gužve, tome se jedino nadam i da možemo snimamo se sezonu. Jako sam uzbuđen, inače već mi se svidjelo unutra kako izgleda. Iako ovaj parking se malo raspada. I ovo ćemo oceniti i uporedit ćemo sa svetskom scenom na šinama. Šta? Zato što i bili smo i u Parizu i šine smo vidjeli tamo i kako to izgleda njihov sistem. Aha. Transporta. Bili smo i u Londonu, vidjeli smo. Neki nisu. I sada i vidjeli smo i u Turskoj i sad ćemo da upoređujemo. Ja nisam bila ni u Turskoj. Sad ćemo da uporedimo da li je dobro i ocenit ćemo od 1 do 10 svako od nas. Ovo je najtužnije upoređivanje koje sam ikad čula. Jeca će da uporedi sa Bajsom. Ne, biciklo će nam 5 godina. Gde smo mi? Broj kola 3. Šta? 5, kola si 10. Kako puno ljudi ima. Jel moguće svi ko mi kao idemo do Novog Sada? Ne verujem. Upravo je prošla. Ne znam ni kako se kaže vozna stujardesa. U vozu me neko pita da li želim nešto da pijem. Osjeća se kao da sam u avionu, a ne u vozu. Tako sve fancy izgleda. Ono, žao mi da sedim, brate. Malo uče. Hoćemo kao govorimo šta je pozitivno, šta je negativno. Kod voza ili života? Pa sve. Malo ide ovako, jel tako? Jel moguće da je ovo lika guža? Ja ne razumem. Zaleće se. Da, vidi za tebe, Dario, kako lijepo. Izvini za tebe, snimi most. Izvinite, je li ima tipa kafa možda? Može jedan mes. Ekspresu što ima, može. Ok, hvala. Sad ćemo da vidimo. Stavimo štaču sekunda. Kako smo krenuli, da. Koliko trebamo stignemo, za koliko? Trebalo bi za 36, piše na sajtu. Juče su vozili prvi put kad se vozio naš predsjednik i onda je bilo 33. Sad ćemo da imamo. Pola sata do Novog Sada. To je važno. Od centra Beograda. E, a malo mi je u stomaku, malo mi je onako. Kao na Disneyland. Vrati sad je škola pa ti u... Evo, ovo je sad Novi Beograd, ovo je stanica. Već smo stigli. Da, evo. Ček, šta? Stanica, evo. Prošao je minut. Boli me telo, evo, 15. Jako mi je cool što se ništa ne čuje. Jako je udobno, brate. Nema ništa. Super, ali je jako. Aj, probaj. Oh, užasno je. Teško to je jako. Trećina puta prošla. Penje si dalje. 160 sati. Ne laži. Ne, sad ide. 99. Ajde.
ima ga male, ste ga dvesta. 200 sat. U krivinu. Hvala. Da. Čekirala nam je karte, sve dobro prošlo. Like. Biće, moje biće. Iskustvo za sada, 9 od 10. A šta je? Pa? Ljudi ne poštuju gde ko sedi, tako to. Ali sve što ima veze sa vozom, idemo 200 na sat u Srbiji. Kad sam studirao, išao sam svaki vikend iz Željnika za Novi Sad da sam studirao. I tamo je bilo kao meri brzinu, između nekih sela išao 20 na sat. I dalje? 20, sad imamo 200. Karte su sada jeftinije, su 300 dinara u jednom smeru. Sada je promo period, bit će mnogo skuplje kasnije. Zvuk najbitnije da nije bučno. Da. Tako se lijep čuje, pa čuvajte u snimku, sve je brudo. Pogled, prozori su lijepi, udobno je, ne drnda se. 200 na sat, to je najbitnije, 200 na sat, brat. Ima Wi-Fi. Aj, testiram, sad ću da vidim brzinu. Šta ćemo gledamo, YouTube video, full kvalitet. Da li će da baguje? To boli netne kod mene kući, ali ja prodajem video, dođem u voz, brat. Znači, kako da premotam, da ima koliko treba vremena da učita? Instant. Molim vas, u komentarima u ovom videu pohvalite naslov klipa. Cimer neće da napusti luksuz za kauč. Novi Cimer neće da napusti luksuzni voz. Testirali smo luksuzne voze Srbije. Zastavno sam. U krivinu. Japanci se tresu. Aj, nemoj slomit. U, jako je dobro. Ovo bi se vešće svidjelo. Tu ide u WC, jeste, tu si ide u WC. Ovo mi je za prvu nuždu, ovo mi je za onu drugu veću. Klasika, nemojte bacat boce u... dosta je mali i ono, dobro, ja nisam baš čovjek za ovo, što je 2 metra, tako da WC je visok je na 1,95 m, tako dobro je. Voda, dobro. Šta je ovo? Sapun. Šta je ovo? Prska nešto, ovo protiv korova, ne verujem. I. Uo! Kad odradite WC, WC je malo uzak, znači bilo bi dobro da je malo širi, ali sve ostalo kida. Stvarno je čist, lepo miriše za WC, ali idemo 200 na sat i ja pišam. Mislim, neću, ali znate. Kad klikneš, možeš da ih guraš. Te kad povučeš ručku, možeš zatvoriš. To je to. Ja nisam stigao da snimim, su mi ušli u Novi Sad, toliko sam brzo ušao. Tu centra Beograd. Nismo stigli da sednemo, brat. Ja sam u tata malo šoku. To je to. Koliko je sati, koliko je trebalo od vacu? 33 minuta. Pisao da 36 minuta treba putujemo, putovali smo 33, tako da. Još brže. Brže, da. Voca je rekla juče, treba 10 minuta do Novog Beograda. Da, trebalo minut, brate, zamisli. Upravo smo sreli neki ljude i rekli su nam, došli smo da vidimo kako voz izgleda. Da. Jel to toliko spektakularno? Pa mi smo to isto radili. Znam. Čim sam iskovorila, odmah se skontala. Vi niste cijenili 1.10. Voz? Kažete 1.10. 9. 8,5. Za naše prostore, gde nisu imali nikad ovakav voz koji ide brzo od Novog Sada do Beograda za 33 minuta, 10 od 10. Svaka čast, 12 od 10. Došli smo u Novi Sad da bi videli voz, sad moram tu ostanemo koliko vremena? 3 sata. 3? Da, sad je 7. Sad ćemo raditi 3 sata. Čekaonica. Ovo je izgleda lepše od 90% kuća u kojima sam ja bila. Izvolite, sedite. Ko vaš kauč? Neće da izađe iz luksuzne stanice, brate. Je li udobno? Jest. Ja ću ovdje zaspati. Ovo je najbolja čekovnica koja sam ja bio. Tačka. Ima ovo cveće! I ko za šta će se desiti za sat i po vremena ovdje? Čekaj. Rep je voz za stanice Petrovaradina i Sremske. Čekaj, gledajte čak. Zvali. Ali tvrdo, brate. Već smo naši greške. Crispy burrito. Može se tako zove, Crispy. Ovo čo je drugi font, što nas ja... To mene jako boli sam. Ajmo! Ako je stavljamo? A šta je bilo neki čovjek su? Da, gledaj! Uradit ću drugi za 15 minuta, što tu ima neko iz osoblja.